Pozdrav društvo. Evo, u današnjem projektu ćemo da napravimo jedan range slider koji će na pomeranje da menja boju recimo nekom kvadratu. Pa je zamisao da da kvadrat menja boje iz bele kroz sivu i crnu. Pa, ajde da krenemo da napravimo naše osnovne HTML elemente. Dakle, treba će nam jedan div koji će biti u stvari i taj kvadrat. Daćemo mu klasu, recimo color box, daćemo mu i ID isto color box i treba nam jedan range slider, pa ćemo napraviti ovako jedno input polje, biće tipa range, daćemo mu minimalnu vrednost 0, maksimalna vrednost će biti 255. Ovo ćemo poslije objasniti zašto je maksimalna vrednost 255. Recimo početna vrednost neka mu bude 0 i daćemo mu isto jedan ID range slider. Dobro, sad, zašto smo ovdje stavili početnu vrednost 0, odnosno maksimalno 255? Pa iz prostog razloga zato što ćemo u CSS-u koristiti takozvani RGB model za menjanje boje. Sad, sećate se ako ste koristili ovaj RGB, kada stavite vrednost 000, ovo vam je crna. Ako stavite ovdje vrednost 255, pretvara se u crnu. Sad, ove vrednosti ovdje treba dinamički da se menjaju kako mi pomeramo ovaj range slider i na osnovu tih vrednosti treba i da dobijamo belu, pa sivu i na kraju crnu boju. Dobro, ajmo dalje. Ajmo u script tagovima i da napravimo funkcionalnost za ovu našu zamisao. Dakle, treba da uzmemo ovaj element i ovaj element ovdje, pa ćemo napraviti dve varijable, odnosno konstante. Napravit ćemo ovako const, recimo range slider, i kažemo u dokumentu uzimi element pod ID-em ovaj range slider i isto ćemo to da uzmemo i za ovaj naš color box, pa ćemo mu nazvati, daćemo mu ime recimo color box i kažemo isto u dokumentu uzmi element pod ID-em color box dobro. I nakon toga treba da napravimo jedan add event listener koji će na pomeranje da promeni boju. Sad ovdje smo u CSS-u zaboravili da malo stilizujemo ovaj naš color box, da mu damo neku visinu, odnosno širinu, pa ćemo da kažemo ovako box, recimo da ima širinu 200 piksela,
visina neka bude isto i background color neka bude black. Dobro, da se vratimo sad ovdje na ovaj split tagove. Dakle, sada moramo da uzmemo ovu konstantu range slider i da njoj nakačimo event listener. Pa ćemo da kažemo ovako range slider dot add event listener i kažemo ovako na input pokreni mi funkciju i ovdje ćemo da kažemo šta želimo da se dešava. Dakle, moramo da uzmemo vrednost ovog range slidera, a pre nego što uzmemo tu vrednost moramo ovo da pretvorimo u celoviti broj, pa ćemo koristiti metod parseInt za pretvaranje ove vrednosti u celoviti broj, pa ćemo ovako napraviti opet jednu konstantu, daćemo joj vrednost value i kažemo pretvori mi celoviti broj ovo ovde iz input type-a, dakle koristimo this i kažemo value. Dobro, i nakon toga kažemo šta konkretno, dakle ove RGB vrednosti uzimamo, pa ćemo opet napraviti jednu konstantu, daćemo joj ime recimo color i u njoj kažemo koje vrednosti uzimamo, kažemo ove RGB vrednosti. Dakle, ovdje imamo 3 RGB vrednosti, tako da ćemo imati sve ovo puta 3. Dobro. I na kraju sve ovo treba i da se prikaže u ovom našem color boxu ovdje, pa ćemo da pozovemo color box i kažemo u CSS-u promeni background color u ovu vrednost ovdje koju smo uzeli, dakle color. Dobro, ajde ovo sve sada da snimimo i da vidimo kako funkcioniše. Evo vidite, imamo naš kvadrat i vidite kako on fino menja boje na pomeranje range slidera. Eto, toliko sam zamislio za ovaj put. Eto, vi možete u komentarima i napisati šta bi vi još ovdje mogli da dodate. Možemo raznoraznim CSS stilovima da se igramo na pomeranje ovog range slidera. Eto, toliko od mene za ovaj put, pa se vidimo u nekom narednom projektu. Pozdrav!